Dansen med Kajal. Kako pričamo mi? Kako ka? Kako je? Aj ti. Ja moj ruki za usta. Ajde, kako je? No, to, no, to, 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 tut Баба, како кажеш? А како е? Кај па не можеш да шутнеш за то, како да изадиш из колича? Ста. Кај. Како кажеш? Бебе. Баба. Шта има ту? Шта има чингелинге, чингелинге? Линг, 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 линг. Линг, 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 линг. Линг, линг, динг, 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 динг. Uzmi ti sam. Gde je žirafica? Gde je žirafica? Uzi. Uzmi sam. Ne. Uzmi. Tako, bravo. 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 Bravo, ljubavi. Gde je moja dušica? Gde je moje zlato? Gde je moje srce? Uhuhu, poručka na čelu žirafiću. Čelu žirafiću smo poručka. Šta, ljubavi, šta? Šta kaži? Šta si mi kažel? Ha? Ej. Aja, zdravo, aja, zdravo, aja, zdravo. Kako ti kažeš? Kako ti kažeš? Tr-tr. Ajde. Ljubavi, šta je to? Žirafa? Aja, aja. Zdravo. Kako ti kaži? Kako pričamo ti ja? Milice, kako? Kako kaži? Kako kaži? Tr-tr. Tr-tr. Šta? Milana. Ljubavi. Deci, da poletiš, da poleti, moj dete. Da poleti, moj dete. Te. Ajde, idemo da spremamo hraniću. Da se posvučemo. Da. Gde ćeš? Gde? Gde bile? Gde hoćeš, Mila? Gde dušiće? Aja. Aja. Zdravo. Šta ima tu? Nogama i rukama. Sve. Še da poleti, še da poleti. Šta to? Šta radi baba, šta radi baba? Šta radi baba? Ha? Šta je to? Daš krenut. De. Ljubavi. Ljubavi.
Юбави. Где моя давать? Дома прочитать. Дома прочитать. То и ты. А где нам добра? Где нам добра? Вот еще добра на пол. Добро. Айде. Ну, справим охрану.